Dodo Borku, lep te jebo. Dodo majke mi. Nije bio u dobroj poziciji. Sredio sam ja. Nije izgleda, nema snaga ni da šutne više. Ti mi ova grobačka, ovo pogled, kako igra ovu grobačku, još im si uvodan. Ove ruke, mučke. Morat ćemo ja ti i mi. Da. Ajde, kad. Ja sam nas mislio da gledam, ali ajde. Kako gledaj? Kad se već igra. Ajde, vati se. Igra ne izlazi iz ovog zelenog, ali kad su napadu ne ulazi u njih. Ne ulazi sa trojke. Malo sam vetru zjebao. Ajde kurac, to brije dobro. Brije lepo uvek. Ajde, ne da ovo. Aj, joj. Ma kume, mnogo bolje igraš nego neki dan. Mnogo si bolje. A druga klima nije tako kao na severu Europe. A daj trojku da ubeležimo Borku asistenciju barem, jebe mu mater. Koš dat neće izgleda.